A danas u gostima u studiju imamo Sašku, majku, kraljicu, ne, kraljicu, vilu, ne. Da, zaboravio sam da, vitez, vila, kraljica, brate. Kad blejim sa Saškom, mnogo više vičem brate, to sam shvatio. Debra, kaže ljudima ćao. Ćao. Leave Britney alone, brate, ono to je to. Evo, brate, došla, otela radove, brate, dobila fotke i to je to. Ti Kašmir neće ući. Ne mogu da idem kroz život. Kako je, lako je tuđim koprive mlatiti. Tako je, naučila si. Pitao sam se kako ću da nastavim onaj prvi deo vloga, ovaj drugi deo vloga i onda sam se setio da smo u prvom delu vloga Saška i ja jeli, a sada jede samo Saška. Tako je, Saška jede. Drugi deo vloga. Ovde, a njih. Pa dobro, možda se samo pozadje. Zvao te Kraftwerk, brate.
Ćao.